Zdravo ljudi, nadam se da ste dobro. Evo, želio bih ovim putem da vam objasnim što mi se sve desilo i na kakve probleme sam naišao. Nećete moći sad ni sami da zamislite tako nešto. Znate da sam ja radio veliki servis na Dačiju. 12. oktobra sam je završio i čovjek mi se pojavio i taj auto sam prodao, imate taj video da vidite. I odmah smo išli da kupimo neke stvari, ajde reko da vodimo djecu u Crnu Goru da vide moju babu koja je onako dosta je stara i baš kao da su je ovo neki zadnji dani, da kažem tako, jer baš je ne osjećala nešto dobro i rekao ajde da je djeca vide. Bismo tamo kod ujaka, iznajmili smo kolibu na Bogetiće, znači tamo smo bili, došli smo u nedelju veče, put je bio katastrofa, mnogo se vozilo, 1600, 680, 1700 km skoro, vozili smo više od 25 sati. Kad smo ušli u Crnu Goru, išli smo da večeramo, stigli tamo u Kolibu, negdje oko, nedelja je bila veče, oko možda 1 sat ujutro, tako nešto. Znači, bili smo tamo od nedelje do petka. U petak smo se spremili i krenuli nazad u Švajcarsku. Išla je sa nama moja majka. Znači, vratili smo se istim putem. Znači, Podgorica, Nikšić, Nikšić, Grahovo, Grahovo, Herceg Novi, Dubrovnik. Znači, sa Dubrovnika na Ploče, sa Ploča direktno na autoput Rijeka. Tu je naša stanica bila. U Rijeku smo bili 2 dana. Drugi dan, znači tamo mi burazer živi i radi. Drugi dan smo odlučili, rekao, ajde da idemo kući. Dosta je, rekao, dosta smo šetali, da idemo kući, da nešto radimo. Međutim, sipamo gorivo na jednu pumpu u Rijeku i mi krenemo. Što se dešava? Na samo uključenje na autoputu, kako sam stao, znači da ono dao žmigavac da se uključim, čujem jak udar u sam diferencijal ili kardan. Mene imao sam osjećaj da je u kardan, ali nije, udarac je bio u točak. Tu se desilo da je znači poluosovina iskočila iz diferencijala. Razumijete? Jer ovaj auto, to rekao, ja vozim, on je 2011. ja sam proverio na Car Vertical, 2011. imao, ili tako nešto, da, 2011. čini mi se da je imao jedan udes i tačno su obilježene strane na koje on imao udes. I vidio sam, kad sam radio veliki servis, da je imao neki var, znači na samu letvu volana. Baš mi je čudno sve bilo. Ali dobro, ne bi. I što se desi nakon tog udara? Nisam ja to znao, sad ovo što ja vam pričam, da sam odmah to znao što je. Ne. A i dalje ja pokušavam da razumijem što se stvarno desilo. Jer ovako kad vidite, to sve stoji normalno. Krenemo mi odavde, nekako se ja uključim na autoput, prođem ja taj tunel. Ali ja čujem da se auto čudno ponaša i kao nešto da struže. I svaki put kad ja dam gas, čujem neki udar. Znači, čujem neki udar, ne znam ni ja kakav je to udar, ne mogu da opišem. Kao neka škripa i neki udar se čuje. Ne znam, znači, bukvalno ne znam što se dešavalo. Stanemo na neku pumpu, ja kažem, Vesni, ajmo mi nazad. Jer ne smijemo da rizikujemo da, znači, stanemo negdje na autoputu. Imali smo mi i od naše osiguranje za Evropu i sve smo imali, ali opet dok vi njih kontaktirate, tu može da prođe dosta vremena dok neko vas skine, znači skloni sa autoputa, tu su dvoje djece, ja stvarno neću da rizikujem, jako brzo se vozi, ja kažem i donosim odluku da se mi vratimo. Znači, ja ne mogu da rizikujem, znači da sam ja sam, druga je to priča, ali sa porodicom, sa djecom, ne smijete rizikovati. Kažem, ajmo mi da se vratimo kod Marka i onda ćemo mi da vidimo što možemo i kako možemo da uradimo.
vratimo se mi tu kod Marka, sutra dan, znači ja sađem dolje, ima taj neki video da ja nešto skidam kao neki točak na lijevu stranu, idem ispod auta, gledam i diram onaj kardan, čujem ja to neko, neki luft i čujem neko udaranje. E sad, nisam 100% bio siguran što je. Ja kažem, ajde da mi, ipak, ja jesam, vi vidite da se ja dosta razumijem mehaniku i da dosta stvari sam radim i nema što tu da se krije, to se ja jasno vidi, ja što znam da radim, znam. Ali ja sam htio da budem siguran jer jednostavno ne mogu sve sam da ispitam, tu nemam ni toliko ni alata, ni treba dvije, tri dizelice da se to podigne, da se vidi, da se ispita. Kažem, ajde da odem u neku garažu, odem u prvu garažu koja je ovlašćeni serviser za Volkswagen vozila. Pitam, kao ima ekspres servis, dobar dan, dobar dan, da li mi možemo da vam dovezemo naš auto da pogledate. Ispričam ovo što sam vama rekao, što se desilo. I oni kažu, kao, hajde, kao, poslaćemo nekoga njihovog tamo majstora da on pogleda, i on ništa nije mogao konkretno da kaže. I stvarno se, taj udar se čuo baš u sam lijevi točak, baš kada je bio taj mehaničar, ali opet on ne zna. Znači, ne zna bukvalno što da kaže, da to što je auto trebao da ide kod njih, pa oni to da pogledaju. A njima se ne, bukvalno njih se ne radi, kad i dođe tako neki stari auto, više od 20 godina ako ima, oni jednostavno nemaju ljudi volju da to radi. To je kao, kako da vam, kada vam dam neki banal, na primjer, kao na primjer, oni se, ja mislim, ponašaju kad dođe neko staro auto, kao ono, kad odete, ne daj Bože, kod doktora, a star ste čovjek, pa vas tamo dovati, razumiješ da vas, mislim, tako ono, bukvalno, baš ga briga. Eto, tako se i oni nekako ponašaju prema tim starim autima, jednostavno nemaju srce, nemaju dušu, oni gledaju sve to novo što imaju. I onda kad šedu tako neko staro auto, nemaju volju ni da ga popravljaju, ni da rade, ni ništa, a ja radim sa tim autom, ja drugo nemam. Što će da bude? Eko, od ovih, ja kažem, Vesni, od ovih nema ništa, ajde, molim ti, idemo mi da nađemo neku drugu garažu. Odemo, nađemo, znači, Porsche garažu u Rijeku, to je, znači, drugi ovlašćeni servis, bilo je tri ovlašćena servisa, jedan je zatvoren i ostale su dva ovlašćena servisa. Znači, Porsche i ovaj Volkswagen, nemam pojma, što smo bili prva garaža i druga garaža Porsche. Odeo mi, dobar dan, ima taj video kad sam ja došao na šalter i rekao tako i tako, to i to se desilo, da li možete pomognete. On je čovjek izašao mi u susret, primio auto, otvorio radni nalog, rekao mi, molim te, dovedi auto, pa ćemo da vidimo što je, kako je tamo i da li možemo mi to da uradimo. Kad tako je bilo, ja sam doveo auto, ima čak i taj video sam napravio, ali mi je bio CarPlay aktivan i nisam mogao da se čuje taj zvuk svaki put kad ja dam gas kako udara. Nekako sam ja došao do tog brda, odvezao auto i oni su uradili dijagnozu nakon jednog dana i rekli su mi, iskočila je poluosovina sa prirubnicom iz diferencijala. To je njihova dijagnoza. Znači, to je poluosovina na lijevoj strani, znači, kod strane minjača, i ta poluosovina je, znači, iskočila. To se desilo. Onda, nakon tog jednog dana, kažem, kad sam došao sutra dan i kad su mi rekli tu njihovu procjenu, prognozu, dijagnozu, oni kažu, mi nemamo dijelove da to uradimo, mi to ne možemo da uradimo, zamislite, Porsche garaža, znači, koja je ovlašćena za Volkswagen vozila, neće, jednostavno, ili nema interesovanje da sad tu jednu poluosovinu meni obezbijedi da mi napravi auto, da ja ne moram da uzimam rentakar, da se vraćam kući.
Katastrofa. Onda vidim da tu nema ništa, ja kažem, dobro, ja ću vama da platim to što ste vi uradili, tu procjenu, koliko to košta, 124 eura sam platio. Njihovu procjenu, njihovu dijagnozu. I sad ću da vam pokažem i ovaj, taj papir. Evo, tu je papir. I ovdje je procjena. I sad ću vam pročitati. Dijagnoza ispala je poluosovina sa diferencijala, sa prirubnicom iz diferencijala. To. I sad ću vam pokažem. Evo ovdje što sam platio. Evo, da se vidi, 124,80 sam platio. Samo što su oni uradili njihovu dijagnozu. Vidim kakva je situacija. Vesna mora da se vraća na posao. Ja kažem, zove reko naše osiguranje. I onda mi zovemo osiguranje. I kaže, pa vi nemate, kaže, osiguranje za Europu. Nego samo za Švajcarsku. Kako za Švajcarsku? A još u jul mjesec, kad smo išli na odmor, i taj video ima kad smo išli u Marseille i onda poslije u Cannes pa tamo u Hrvatsku i mi zovemo našeg agenta osiguranje i kažemo napravite nam osiguranje za, znači, za Europu, da ne razmišljamo. I tad sam radio baš pumpu od goriva. Ima i taj video kad sam radio, mi njemo pumpu od goriva na taj Touareg i odmah smo poslije toga išli na put. E, i onda se ona Vesna svađala sa osiguranjem, kako nema, pa ja potpisa sve. Kažem, Vesna, ti nisi potpisao. Ja kažem, evo ti dokaz da sam potpisao i da sam i vratio. I tek nakon nekoliko vremena, znači, ovaj agent je dobio kritike od glavne kancelarije za Allianz osiguranje iz Ciriha. U stvari, ovo AXA osiguranje iz Ciriha, on je dobio kritike i onda je zvao da se izvinjava da, i to osiguranje je odmah potvrdio za Europu. Ali mi smo morali da imamo 250 eura na kreditnu karticu kako bi oni nama obezbijedili auto u Rijeku. Mi to nismo imali, jesmo imali smo gotovinu kod nas, a ne nikakve debitne kreditne kartice, jer smo prije svega povukli pare i ne možemo da stavimo nikako na banku te pare koje imamo, već nismo imali, znači kreditne kartice, već debitne kartice. I kažemo, mi nemamo nikakve kreditne kartice. I onda, što ćemo, kako ćemo, nađem ja neko auto, rentakar, tamo u Rijeku. I onda smo išli pješki da uzmemo taj auto i platimo 350 franaka, ovija eura, za 5 dana do subote. Znači, haos da ne može gori. Sinoć dođemo, znači, iz Rijeke u 2 sata i 30 minuta. Vesna u 5:30 ide na posao. Samo je žena 3 sata spavala i otišla na posao. Ja sam spavao do 10 sati. Otišao sam odmah, znači, da kupim, da stavim pare na banku, da kupim poluosovinu preko interneta. To je poluosovina sa kinetičkim zglobom. Ne znam što je prirubnica, stvarno, ne znam što to znači na hrvatskom, ali to je ta poluosovina na lijevu stranu
i da je ona pravi problem i to se i na video vidi kad ja ubačim u D kako se ponaša polosovina na lijevu stranu, kako se ponaša na desnu stranu, to ćete sve vidjeti u video. Tako, ljudi moji, da sam to kupio jutros, čovjek mi je rekao bit će u petak kod tebe, dolazi sa DPD-om, znači uzimamo dio, uzimamo sav naš alat i krećemo za Rijeku, znači u petak veče i u subotu ujutro smo tamo, znači radimo auto do besvijesti, dok ne popadamo da ga završimo, znači na sred ulice nemamo gdje, tako je kako je, hoćemo li uspjeti da to riješimo, to će biti znak pitanja. Da budem iskren, nikad to nisam radio, nikad nisam radio mnoge poslove pa sam uradio. Ali sad, strah me i da nije dijagnoza pogrešna, ali po svemu sudeći probleme u polosovini i ona pravi, znači, udare. Jednostavno, da mislimo da je to tako. Kupio sam tu polosovinu, pa, Bože moj, hoćemo li mi uspjeti da to uradimo u subotu, jer mi kad vratimo auto rentakara, znači, nemamo sa čim da se vratimo, bez da opet uzmemo auto rentakara, pa opet idemo u Rijeku i sve tako do besvijesti, ili jednostavno da zovemo naše osiguranje da dođe tamo na licu mjesta da preuzme taj auto, đavoli, da ga donese u Švajcarsku. Pričam još 16 minuta, ostanite uz video, pogledajte video do kraja kako biste razumjeli sve što se desilo. I hvala na gledanju, znači ostanite uz video, ćao. Evo je bila naša koliba, sad ću da vam pokažem. Ovih 6 dana. Gore je pruga što ide za Nikšić, a gore je, znači, sad ću vam pokažem, manastir. Manastir Ostrog. A vamo nije bilo pozadi koliba. Danas kreće naš povratak kući. Bilo kratko, ali slatko. Evo naša koliba. Ovdje je spavao Mimi i Maki. Ko je bio Mimi, ko je bio Maki? Čiji je bio koji krevet? Ovo je bio Mimi, ovo je bio Maki. Nije nešto ostalo, a? Ništa, ništa, Đuro, brate, idemo. Ovdje je spavala Vesla. I ja, moja malenkost. Ovdje je Tuki. Evo, to su kolibe. Sad ih napuštamo. 3 zvezde. Oni ih sami isklesali. TV nikad nije radio. Internet je bio slab. I tako. Spavanje je bilo dobro, hrana je bilo okej. Evo, krenuli smo iz kolibe i vraćamo se kući. Znači, kako rekao smo, hrana bi se dobra, internet je bio slab. Onda... Spavanje je bilo super, na čist vazduh. Spavanje je bilo na čist vazduh, odlično. Platili smo 235 eura za 5 dana, to jest 6 noći, a 5 dana. I doručko. Znači, došli smo u nedelju veče, evo danas je petak i odlazimo. Dakle, imali smo, da kažem da smo imali doručak svako jutro i baš je bio obilan doručak. Mogli ste da birate što ćete da jedete. To jest jaje sa... Šunkom, sa viršlom. Sa šunkom, viršle posebno, jaje, slatki doručak. Da, slatki doručak je jako dobar, samo što ga sad nisam mogla. Kiselo mlijeko sam uzimao svako jutro, kafu. Dakle, kafa, to da. Vam je bilo
uračunato u cijenu apartmana. Ukoliko ste sami. Znači, ukoliko ste sami, da, vidjeli ste da smo, djeca su bila gore, ja i Vesna smo bili dolje i tako. Sve u svemu, bilo je dobro. Dobro, treba neke popravke još da uradi što se tiče interneta, što se tiče toaleta. Da, toalete, to je malo ali... sredi i internet isto je loš. Internet nikako nismo uvati, čas ima, čas nema, pa se gubi, pa se ne gubi, pa ne znam što je bilo problem sa internetom. Ali... ništa velike zamjerke, to je to. Bilo je okej? Okay. Da. Isto je. Da, bilo je čisto, žene donose svako jutro peškire. A, za te pare, to je bilo korektno. Peškire je donosila tu papir, toalet, sve što je bilo potrebno, mogli smo da pitamo da donese, nije problem uopšte. Tako da je okej. Okay. Deci se mnogo sviđa. Deca su nam lepo spavala tamo. Sad idemo za Podgoricu, pa iz Podgorice i krećemo za Rijeku. Dobro, moram malo obići pijacu, nisam obišla pijacu dovoljno. Da uze neke stvarčice na pijacu i onda idemo dalje. Onda idemo za Rijeku i iz Rijeku posle, tamo ćemo spavati, idemo dalje. Ali sad ovo što se hrane tiče, sad ovoga puta u Crnu Goru je bilo idealno. Znači, idealno, da. Bili smo, bili smo na znači, Lovćen. Bili smo na Lovćen, onda smo sratili jedan restoran prema Budvi. Konoba, da. Da. Se zvao. Da tu je hrana stvarno super bila. Tako obišli smo manastir. I to je to. Malo smo prošetali, odmorili se i sad idemo na rabotu. Yes. Od pojedika se startuje rabota, posao. Svako na svoj posao. Raskrsnice se stanu. Nema veze. Smanjite to malo, djeco. Smanjite to malo. Totalni kolaps ovaj grad. Još se parkiraju, gdje stignu? Ovaj grad ni da je metropola, tako ima gužva. Parkiraju se da god stignu. Pogledaj, niko da stane s druge strane da oni prođu. A što je ovo jebote, oni prolaze nenormalno bre. Stani bre! Ne mogu više da mu stanem jebote. Stani bre. Ekaho.
Nova Podgorica ni da je, da je metropola. Prije ćeš pešaka stići na destinaciju nego kolima. Ne smo ni mi čoveče, cijel ovaj bulevar prošli, prošli pešaka. Sad kiša pada, rekla bi ti sad imamo pešaka, nego kiša pada. Ej. Ništa. Evo ti me. Aj, evo moguće. Kako sam znala? Ništa, jel' mi? Kada je ovo aerodrom, nema nigde ništa. Prazni, uglavno aerodrom nekako. Niste vidjeli aerodrom bez aviona? No. Eto. Ma ništa, ma ništa. Ništa neka te ne zanima. Ja sam mu rekla, ti imaš mjesec dana rok da nađeš posao. Poslije mjesec dana, vidi što ćeš i kako. Nije to gudala do kraja meseca, znači, to je to. A prvo si, to je bilo kamioni pa kamioni. Rekao, pa najbolje bi bilo da si ostao u gradski dok si dok to sve riješio. Pa onda da si dao otkaz. A ja sam ti rekao da mu je lakše bilo da vozi autobus, da vozi kamion, jedna ne bila 100 puta. Ne. Ne, pa ne daje se otkaz dok ti ne nađeš siguran posao. Naša je firma u Beurad, u koju niti je ispitao koja je firma, niti što. Pored toliko firma u Novi Sad koje je imao, on pošao za Beograd. Jeste normalan, druže. I odmah u startu prevare, nisu mu dali kamion koji su rekli, nego su mu... Jesi se čula sa njim? A nisi se poslije toga čula, jel? Ja rekao, kad bi mogao to auto da vrati i da kaže, hoće da ga vrati u Srbiju, neće da ga carini, neka mu ne plate, neku mu kaznu, i eto pa, bolje da ga, ne znam, da ga bolje da plati i uzme, i eto, to je to. Ne vidim drugo rešenje, da samo to. Ne traje ni ta carina, nije to neki onaj predug proces. Aha, samo se drao, samo se izvrcao. Nema ga, prošli smo ga. Ja kažem, ima kruži tok, nema kruži tok. Ima samo jedno skretanje, nema kruži tok, ima samo jedno skretanje. Kad bi se našao tamo neko normalno, pa da bi vidi, da kaže, to baš će da ga vrati, pa neka ga vrati iz tamo, pa neka ga ovaj, da ga proda. Thank you.
vas dve se sudružite. Ali počela piše. Desitna neka je li krupnija. Kako šimlje? Ba. Tvoj retrovizor mi smeta. Skini ga. Gdje beše enoga? Ajde čepis, ajde neka se ne čepi vodi. Skupaj. Ej! Sramot. Staj nogi ovdje na ovo. Pogledaj koliki brod, vidi. Vidite brod tamo, gledaj. Ej, a pogledaj more kako se diglo gore ljudi. Pogledaj more kako se diglo. Mene zvacaju boce, ni da sam pijanica. A oko su jedan. Stivi, brodić. Brodići. A sad smo na trajek, to su lepetani. Da, lepetani. Kamenari su one tamo strane, lepetani su ove druge strane. Vesna, ajte, čuti me. Ovo pričam. I 5 eura plaćaš. 4,5 je bilo. Pa? 4,5 je bilo zadnji put. 4,5? 4,5. Prvi kapetan, prvi oficir. O, koliki brod, molim te. A? Ono dimi, babo, pa. Vidi kako radi se roku, vidi. Dođi vamo, kaže. Ma jok nije znao nazad ide, morao da ide napred pogledaj. On nije znao da ide nazad. A možda mu se nešto ugasilo bilo auto? Ma jok nije znao da ide nazad. Bože. Sada da ga pitam, hoćeš druže, ti ga vratim ja. Segnovi. Spusti prozor. Vić koja gužva, ljudi, što je ovo? Mi idemo 18 na sat, ovo vidi, hvala. Da. Ide 17. Sad tunel. Kak je tunel zagušljiv. Ova zgrada je fina. Pa bolje ga ti osvjetljavaš sa tvoje farove nego ovo kvartu. Čibro, otvori malo prozor.
zatvori ga ti skroz. Ne širi se tako od samog. Maša, si tu ple. Leđe će te boluje, podigni se gore. Podigni se gore. Ajde, lazi više. Što je, brate? Neće ga proći, ajde, prođi. Ne pa da je. Ti smo ga valjda prošli, bre. A ne znam, brat. Evo, stavili smo ovdje da večeramo. Nalazimo se u blizini Risna. Stvari, ne Risna, be, Igalo, što ja pričam. Prošli smo Herceg Novi, prošli smo Igalo, restoran Babić tu sa strane, tu jedemo.
se ovo dobro radi, čovječ. Pogledaj ovo, perfektno. Jel vidiš? Baš dobro. Gledaj kako se dobro radi. Prosto sija. Gledaj što je dobro, gledaj. Novi tunel, vidiš? Smirite se, više vesna gimi. Dok se nije put završio, išlo se preko ovoga mjesta ston, a sad kad se put završio, sad samo pravo ide. Ja vidim što ti piše, ston i ovamo trajekt za neku ostrvu ti je desno. Viza, ovo je slisko. Što je slisko, čovječ? Splita 6. krajnog se racijama kući, međutim desila se neka havarija. Da li je na kardan? Što li je? Bog sami zna. Ali ovdje se nešto definitivno dešava u točak. Evo, pazite sad. Slušaj sad ovaj zvuk. Nije se bodiga. Evo sad neće ga snimati. Čuti me. Ja mislim da se to čulo kad sam stisnula ruču. Ovo treba dići. Kukala ti majka. Doni, dižeš. Dobro je. Dobro je. Slušaj. Slušaj.
neće bre. Idi drugi. Dobro. Dobro, baš šta napravi? Šta za puko sivonja? Ajde da ga zategneš. Sad je zategnut. Ura. Višak. Dobro. Stajem na maks zategnut. A ne tako, jer se kockasto treba. Ha, da li je u pitanju taj šaraf? Ili neki drugi šaraf? To će ga, džavo će ga znati. Djavo će ga znati što je u pitanju. Uglavnom, nešto se događa. Neko cukanje. Evo, sad ćemo vratiti to što bih vidio. Evo, odmah mislija što izađe. Evo, čekamo u to. Vesna, kaži, jesi se umorila, brat? Vesna, jesi se umorila? Idemo u Porsche garažu da ih pitamo za pomoć. Još pitaš? Ljudi, i u čest smo krenuli. Kad smo krenuli, Vesna? Čekao oko 4-5. E, oko 4-5, evo tu je, niđe autoput, gdje autoput, pokaži narod. Evo tu je autoput, znači uključenje na autoput. I tačno, pred sam tunel, čuli smo neki, nešto kao, neki kao udar u ovaj, da li u kardan, da li u točak, ne znamo, ni mi sami, auto se nekako kotrlja. I sad pokušavamo nekako da riješimo situaciju. Tu smo u Rijeku, idemo u ovu garažu Porsche da vidimo hoće li da nam pomognu. Već prodat neko. Viš, čim ima tablica, znači da je već nekome prodat. Aj, aj, aj. Nešto da nije ovamo servis? A? Evo i ja ću na čašu ovdje. Ovdje nema žive duše. Nema ni čašu. Kako je jednu čašu ne mogu izvučenje biti? Gdje? A. Neće ništa. Će li doći neko da nas pita što ste došli bez? Ne trebamo možda tamo doći. Aj, aj. Niko te ništa vidi. Što je ono tamo već ne bilo? Što je tamo Volkswagen? A što mene snimaš? Snimaj tamo u garaž za mene. Čisti. Se bilo. Ovi Tiguan, vidi ovo bre. Jo, vidi ovo sunce ti poljubi. Vidje si, vesti? To je ovo, Bog te, evo ću li doživjeti ovo. A? Kaka je novi Tiguan.
vidim Tiguan. A? Dobar dan, možemo nešto da vas pitam? Dobar dan. Imamo jedan problem sa Touareg. Krenuli smo juče da se vraćamo kući, međutim ovdje baš pred ovaj sam tunel desio se neki udar u, da li je u točak, da li je u kardan, ne znam. Kako mislite udar? Kako pa neki kao, ne, tup udar. Tup udar, ono sam. Tup udar, e sad ne znamo da li je došlo od strane kardana ili je došlo od strane točka, lijevog. Ja bih vas zamolio, ja bih vas reklamirao, ja snimam za YouTube, razumijete? Ja bih vas reklamirao besplatno, samo da me pogledate, znači da vidite što je. Mi ćemo da platimo, ja, normalno sve. Ja, evo, moram. Pitajte, molim, zamolite ih. Ljudi, imamo jedno pozitivno mišljenje o ovoj garaži Porsche ovdje. Jedina garaža koja nam, eto, za neki način, eto, hoće da nam pomogne. Znači, hoće da nam pomogne. Mi ćemo njima sad dovesti auto, ostaviti i do kraja dana oni će ni reći što mogu da urade. Da li mogu da poprave? Da li je veliko kvar ili nije i da li možemo tako nastaviti put? I da li možemo tako nastaviti put do Švajcarske ili će nam ide dati rentakar njihov da se dovezemo do kuće. Znači, eto, uskoro ćemo znati sve, sad ćemo, Vesna će sad da snima, ja ću da vozim polako, da se nekako dovučemo sa sva četiri do ove garaže. A gdje je ulaz ovdje? Tamo gore. Da se ne vidi, jer te obuštili, skakavaš sve živo. Ne, skakavac je, ja kažem... Što ti misliš, Vesla? Ja kažem, pazi, Igo, Vesla. Skakavac, a on već skače, skakavac i što ti misliš o ovoj situaciji sad? Dobra, aj, daj voz, i ja isto. Evo, ovaj Mislav, da ako nam nešto učini, eto, on nije ništa obećao čovjek, normalno, za to što se ne zna tačno što ovo može da bude. Mi ćemo dovesti, ja nemam uslova da ovo ništa ovdje uradim više. Dovest ćemo ga tu i eto on će pogledat pa ćemo da vidimo. Na kraju dana će nam reći nešto konkretno, ćemo imati neku informaciju. Čak i više. Ali to pešaka sve. I to sve pješki ljudi. I sve to zajedno. Do garaže Porsche, samo da kažemo, što se tiče Touarega, s jutra treba da izađu sa ponudom koliko će sve da košta. Kako su mi rekli, ovije se neka u pitanju. Ja bih rekao osovina, ne znam šta. Suspenzija. Ovije se. Ne znam zašto nije sve to. Vidjet ćemo. Glavno, sutra će izaći s ponudom. Lijep dan, danas u lijep. Mi smo prešli koliko kilometara? Mislim negdje. Aniđe oko 10. Ljudi, situacija je bila sljedeća. Naše osiguranje mi je rekao uzmite auto rentakar, mi ćemo da refundiramo troškove. Dakle, uzeli smo kola rentakar i ujutro, Bože zdravlje, krećemo kući. Touareg je ovdje ostao u servis, traže nam certifikat da je auto u servis, da je auto pokvaren. Tako da ćemo sutra tamo da idemo da uzmemo tablice neke od Dačije, treba da vratim. Znači, danas sam prošao nekih 16 km. Mogu da kažem da sam baš umoran. I to sve pješki. Uzeli smo neki Hyundai, ne znam koji je ovo. Novi Hyundai 2000. godište, ja bih rekao. Ne, 24, nemam pojma. Onda i... A što ćeš? Mogu vi ga pokazati, auto je top, sad ću da vidim. Imamo ključ. Moram kući nečim doći, što ćeš, evo ključ. Otvoreno.
auto je novo, miriše, brate. Pogledaj ovo, Milina, znači da ćeš da se voziš. I planiram, definitivno planiram da kupim za porodicu da imam neki novi auto. Ne mogu više da se cimam. Evo sad ćemo da vidim. Znači, godina proizvodnje. Evo vidite, prometna dozvola 16.5.2023. Dakle, to je novo auto. To je novo vozilo, tako da nema što da se brinem da ću stići sigurno kući bez problema. Eto to. Ha, što da kažem? Evo vidite. Auto je top, ima jako puno mjesta. Znači, neće biti problema. 57.000 km ovaj auto ima. Brate, novo je novo. Nema što tu. Nažalost, ova Porsche garaža nije mogla da uradi ništa. Još moramo da platimo što su radili diagnostiku, 124 eura. Znači, kako su rekli? Za ništa. Što su rekli? Pa ništa, samo što su ga pogledali. Eto, to i nemaju delove, to se delove. Nemaju dijelove, dijelove se moraju tražiti na otpad. Tako da, auto ćemo vratiti ovdje na parking. U Rijeku i onda ćemo da dođemo sa drugim Touaregom i prikolicom da ga vratimo za Švajcarsku. I tamo će ga vaga minje po upravljač. Eto. Katastrofa. Sad ću da nam snimim, znači, ponašanje ove poluosovine. Vidite kako se ona ponaša, znači, kad ja hoću da šaltam. Sad ćete da vidite, evo ona se tu nalazi. Evo je tu, ovako ću staviti ovaj telefon. I sad ćemo da probam. Vidimo, kako se ponaša poluosovina. Čujete? Tako. Oj, oj, gdje si, majku ti? Mislim.
Da je ovdje. A da li je tu? Smo u boli. Evo nas u Italiju. Vraćamo se kući. Znači, kupit ćemo onaj polosovinu i onda se opet vraćamo u Rijeku da to zamijenimo. Katastrofa, ljudi moji, katastrofa. Ljudi, ja sam sinom stiga iz Hrvatske. Bilo je oko 2 ujutro, sat i den. Stavljam pare na banku, 300 franaka. I kupujem polosovinu. Ovaj čovjek mi je rekao da imam u petak ovdje kod mene. I onda se vraćam za Hrvatsku. Idemo da polosovinu namjestimo na tu rega. I da ga konačno dovučemo kući. I zdravlja Bože. Da ga stavimo, posle operemo, malo sredimo i ide na oglas. Ne mogu, 2 puta se radio servis. Ovo je sad drugi put. Ovo je, brate, kap koja je prelila čašu. Sinoć sam, znači, došao, mrtav sam, umoran. Spava sam. Možda 2 sata, ženu poveo na posao, znači, u 5 ujutro. Desio mi se horor. Horor, a tamo u Rijeku sam pretražio sve moguće, znači, samo imaju ovlašćena 2 servisa. I to ne mogu prije 20. da uzmu, da ga radi. Ja da čekam, toliko neću, ja ću ga sam zamijeniti. Toko znanje se stekavala da zamijeni jednu polosovinu. Tako, braćo moja, znači, napatio sam se kao Isus. I još uzeo auto rentakara. Tu puka 350 eura, još 20 treba plati 370. Znači, evo sad polosovina 306 i nešto. Koliko sam samo izgubio para, pita je Boga na ovaj put. Preko, izaće me preko 2.500. Da čovjek ne krene niđe, brate. Niđe nikad više. Ne, sa stara kola ja više ne idem niđe. Evo sad vidite. I sad bi trebalo kad puštimo gas da vozi na bateriju. Evo ga sad, vidite, sad je ugasio i sad on ide na bateriju. Evo je ovo što piše EV, znači to što piše EV, to je znači da vozimo na bateriju. Evo vidite kako ide, sad ovako dajemo gas. Evo vidite. Nema baš jak taj elektromotor i ne možete nešto previše voziti na bateriju, ali korisna je stvar za neke tako lagane vožnice, za nešto ovako da vozite po gradu, da se majete, uđeđe su i parkinzi, po prodavnica. Za mene je to idealno. Znači, hibrid je dobra stvar. Ovo je hibrid koji sam sebe puni, znači on regeneriše, baterija se puni. Samim tim kad vi kočite, znači kad vozite i kočite i onda se puni ta baterija. Po meni baš dobra stvar. A, vidite.
Pogledajte, još uvijek vozi na bateriju. To je velika ušteda po gradu, pogotovo po gradu je to, vidite, ogromna ušteda. I sad kad bi mu ja dodao gas, on bi automatski upalio motor. Ja vidim. Znači imamo ovdje i CarPlay, znači imamo line assist, održavanje ovih, održavanje pravca, imate tu neke opcije što se tiče ovog auta. Fin autić, ekonomičan. Ja sam od Rijeke, znači od Rijeke do ovog mjesta gdje živim, ovdje Vilno, ima 870 i nešto kilometara, ja sam, znači, došao sa nekih 50 i ovamo, što sam sipo, 10, 60 eura sam došao i još 10 u njegov stavu, znači sad imamo ovdje skrećen. I vi kad date gas, on automatski pali motor. E, on ne može, ne može.